Ćao, ja sam Jelena. Ja sam Beti. Gledate još jednu epizodu Škola u srcu. Biće matematike, pesmica i bajka Snežana i sedam patuljaka. Uživajte! Naše misije često počinju sa matematikom. Naši današnji matematičari su... Luka Purić. Nikola Paprić. I šta ćemo danas da naučimo? Sabiranje i oduzimanje razlomaka. Izvolite. Počet ćemo od sabiranja razlomaka istih imenilaca. 1/4 plus 7/4. Jednako je. Savraćemo sa brojice. To je jednako 8/4, što možemo da pretvorimo u mešoviti broj, što bi bilo 2 cijela. Sada će nam Luka uraditi jedan zadatak gde se imelac sadrži u drugom. 1/3 plus 5/6. Moramo da proširimo razlomak. 1/3, 3 se nalazi u 6, to je puta 2, plus 5/6, jednako je. 2/6 plus 5/6, jednako je 7/6. To možemo pretvoriti u mešoviti broj. 1 cijelo i 1 cijelo i 1/6. Sad će vam Nikola uraditi zadatak gde su imenioci uzajamno prosti brojevi. 5/7 plus 3/5. Jednako je. Kada su nam oba broja uzajamno prosti, mi pomnožimo. 7 puta 5 je 35. Pa pišemo. 5/7 puta 5 plus 3/5 puta 7. Što je jednako 25/35 plus 21/35, što je jednako 46/35, što se može pretvoriti u mešovit broj, što je 1 i što je 1 i 11/35. Sada ćemo da uradimo zadatak gde su imenjaci složeni brojevi. 5/8 plus 7/12. Najmanji zajednički sadržalac za 8 i 12 je 24. Tako da ćemo 5/8 pomnožiti sa 3 plus 7/12, to ćemo pomnožiti sa 2. To je jednako 5 puta 3 je 15 i ovo je 24. 15/24 plus 14/24 jednako je 29/24. Sad ćemo da to stavimo u mešoviti broj. To je 1 ceo i 5/24. Ćao, kako se zoveš? Zovem se Radoje Teodora i odrecitovaću recitaciju koja se zove Kako se pravi drago kamenje. Ti si sa tom recitacijom učestvovala na školskom takmičenju? Da, jesam i na školskom takmičenju sam bila prvo mesto. Kako se pravi drago kamenje? Uzmi zlatan sat
i lanac. Ili 10 kokošaka. Ili jagnje ispod ovce. I to podaj mojoj mami kao beleg. Ona će ti dati kotlić od tuča, pun zelene vode sa izvora, pomešane s mesečevom svetlošću, izvađene čarolijom iznutra, iz zenice zemlje. To je voda koja ume da čuje, to je voda koja ume da vidi, to je voda mele. Sačekaj 5 dana da cigani odu negde daleko, da ta voda zaboravi njen izvor, da ta voda zaboravi moju mamu i da vidi da je samo tvoja. Onda idi na raskršće u ponoć, kad je vazduh protkan vetrom kao zlatom. Kotlić pokri maramo. I 3 puta kaži strašnim glasom, oljušti se vodo do svog srca. Ako voda vidi da si dobar čovek, ona će se oljuštiti i postati krvava. Stavi kotlić na vatru i mešaj da uvri. Ostaće ti na dnu nešto kao staklo. Kad ga staviš na sunce, postaće crveno. To je srce od zelene vode. To je ono lekovito, drago kamenje što se nosi u prstenju da te spasi od starosti i od zime u kostima. Ako voda neće da se oljušti, doći će ti moja mati ponovo kad ovuda naiđe. Moraš biti bolji čovek nego što si bio. Moraš dati celo tele ispod krave i još pride 2 ušura žita. Ako i to ne uspe, propas. Zauvek. Moraš ostariti. Da li si ikada čitala bajku Snažana i 7 patuljaka? Naravno, tu bajku znaju svi. To je bajka braće Grimm. Sada će nam savremeni prikaz te bajke izvesti prvi razred učiteljice Branke. Pobegla je ona iz rodne kućice, od maćehe zle, usred šumice. Društvo su joj pravili Meda, Lija, Zeka i njena ljubimica Veverica Veka. Vuk Vučko je branio od gosti u strani. Pesmom snežu budi, ševa lepa mira, a veseli cvrčak Toma divne pesme svira. Živela je Snežana, kod patuljaka 7, okruženi ljubavlju i brigom. Lepo su se slagali i dobri su bili, dok se nisu svi u Snežu zaljubili. Svaki je poželo da mu žena bude, ne treba se ljutiti, sve je to za ljude. Smišljali su način kako da je prose, pa joj svakog dana poklone donose.
Draga moja Sneža, imam jednu tajnu. Zaljubim sam u tebe, moju zvezdu sjajnu. Budi moja žena, budi moja sena. Spavat ćemo ceo dan, život će nam biti san. Dragi moj pospanko, sunce moje jarko, ne mogu ti biti žena, jer ja nisam ko ti snena. Raduje me beli dan, život nije samo san. O Snežana, moja lutko, voli te od srca ljutko, budi moja žena ti, neka nam zavide svi. Noću ćemo spavati, a danju se ljutiti. Nećeš biti Snežana, bit ćeš moja ljutana. Ljutko, ne valjal će jedan, nisi ti toliko vredan. Da mi život ljutnja bude, da zaboravim na ljude. Život je radost i sreća, od plavog mora još veća. Snežo, draga, vredna ti si, ali od mene vrednija nisi. Budi moja žena ti, radit ćemo skupa mi. Radit ćemo dan i noć, bit ćeš moja ti pomoć. Ne moramo nikad sesti, ne moramo hleba jesti. Rad je dobar, a zarada lepa, pusti ljubav, neće bit do veka. Slušaj me, radiša lepi, rad je dobar i ne šteti. Al mora umiren biti, čovek mora odmoriti. Rad nije život ceo, već njegov sastavni deo. Zato se nemoj ljutiti, ne mogu ti žena biti. Moje oko sad te gleda, pa mi srcu mira ne da. Moram da te zaprosim, da se sa tobom ponosim. Štedila si moja draga, imat ćemo dosta blaga. Nećemo ga trošiti, samo ćemo ga brojati. Pare će se nožiti, banku ćemo otvoriti. Štediša mili, zbogom, ne mogu deliti život sa tobom. Volim da štedim, to mi je po volji, ali da zavredim život bolje. U pare si se pretvorio, na ljubav si zaboravio. O, kraljice moja Snežo, dugo sam od tebe bežao, da ti tajnu ne otkrijem, što u svome srcu krijem. Hoću s tobom da se ljubim, da se jutrom s tobom budim. Ljubit ćemo se stalno mi, ništa nećemo raditi. Živećemo od ljubavi. Ljubiša, dete, ne budi, tako ne žive odrasli ljudi. Ljubav je jako važna i ne treba da bude lažna. Čula sam od moga brata da kad ulazi beda na vrata, ljubav kroz prozor izlazi i polako prolazi. Ne možeš se samo ljubiti, treba nešto i raditi. Živi se za ljubav, ali se ne živi od ljubavi, to znaju travi mravi. Kraljice moje obraza velik, čim te ugledah ja se veselih, što nađuk žena svog života, smeh ti odzvanja, to je lepota. Raditi nećemo, ni štediti, ni ljubiti se, ni voleti, zapamti ovo sada ti, samo ćemo se smeti. Smeško dragi, veseo ti si, al put do mog srca našao nisi, smeh je koristan i vrlo zdrav, ali moraš imati stav. Reći ću ti, možda je greh, život nije samo smeh. Zavoleh te moja draga, čim si ti u kuću došla. Čim sam tebe ja ugledao, ljubav mi kroz vene prošla. Moje srce sad je tvoje, ako hoćeš ti uz njega. Delit ćemo dane noći, delit ćemo dosta briga. Radit ćemo, pričat ćemo, čitat ćemo, štedit ćemo, volet ćemo, smijeti se i ljubiti. Jedno drugo razumeti, podržati.
utešiti, ne mogu ti moje snežo govoriti, ja o sreći, pogledaj u svoje srce, ono će ti sve to reći. Reklo mi je srce moje da hoće da bude tvoje. Svaki čovek sreću kroji i ne treba da se boji. Duša mi je ispunjena, hoću da ti budem žena. I to vam je naša priča koja ima srećan kraj. Probudi u sebi ljubav i nećeš pogrešiti, znaj. Srce svoje sad otvori za sve ljude, biljke, ptice, za dobrotu i za osmeh, za neznance sa ulice. Ako tako ti uradiš, život će ti biti lep. Otvorena srca, deco, osvajaju ceo svet! Nadam se da ste uživali u ovoj divnoj bajci. Gledajte nas u sledećoj epizodi.